Pa tamo šminka se na štradne. Pa nisam nikad bila iza zavesa. Hinter den Kulissen passiert das, dass sie sich umziehen. Was soll sonst sein? Uglavnom ja mislim da se namještaju scene. Ne, ne mogu to da znam, a da bi volela da zavirim iza. Ja sam Mihajlo Nestorović, inače ja sam i direktor Narodnog pozorišta Sombor, kao i glumac u ovom pozorištu već 15 godina. Kad sam došao na mesto direktora, ja sam napravio svoj tim. I to su ljudi koji su odgovorni svako u svom segmentu, svako za svoj segment poslovanja. Počeo od tehničkog direktora do preko rukovodioca u financijama, koordinatora, organizatora, producenata. Dakle, to je jedan timski rad. Posao upravnika je veoma zahtevan i kompleks, pogotovo kada ste upravnik jedne ovako značajne kuće i jednog kvalitetnog i vrhunskog pozorišta kao što je Somborsko. Dakle, moj posao je da određujem i da sprovodim repertoarsku politiku, da određujem koje će se predstave igrati u ovom pozorištu, da se trudim da angažujem što više mladih glumaca i glumaca uopšte i da ih implementiram u sam repertoar pozorišta. Inače, obavljam višestruke funkcije. Ja sam Miloš, imam 25 godina, živim u Somboru, već 6 godina punih radim ovde. Moje zaposlenje je tehničar rasvete, što znači da u dogovoru sa rediteljem, sa dizajnerom svetla, pravimo svetlo za predstave. Naravno, imam radno vreme kao i svi, dolazim ujutru na posao za 9. A uveče kad imamo predstavu, dolazimo recimo oko 5 sati i onda namještamo svetlo. To znači usmeravamo reflektore, podešavamo sve, predstave su sve snimljene u kompjuteru, tako da to je šablonski, namestimo sve reflektore, podesimo i čekamo početak predstave. U 8 sati obično kreće predstava i to je to. Pa koristimo uglavnom reflektore koji se koriste u pozorištu sad, nekoliko vrsta reflektora, LED rasveta, sve ono što je vezano za pozorište, razlikuje se i od filma i od, tako da, specifično je, ali uglavnom nekoliko vrsta reflektora, različitih jačina, boja, sve kombinujemo u zavisnosti od potreba reditelja. Mikseta za koji ja radim, u principu kontroliše sve reflektore koje imamo na sceni i nju se memoriše svaka predstava. Znači, opet kažem, ono, u dogovoru s rediteljem, to se radi dan ili dva, proces snimanja scene po scene.
zajedno sa njim, zajedno sa glumcima, sa kostimima. Podešava se svetlo, jačina, nivoji, tako se snimaju scene i sve se memoriše u kompjuter. Kada sam počeo time da se bavim, svidjelo mi se, nastavio sam. Zanimljivo je, dosta se putuje, upoznaju se razni ljudi. Zanimljivo je. Ja sam Renata Terzić, radim u pozorištu Sombor. Ja pravim ženske kostime, znači radim izradu ženskih kostima. Sa još dve koleginice radim u... Evo, stigli su nam novi. I mi u stvari radimo sve ono što nam kostimograf donese. Sve što vidite u predstavama, to smo uradile mi. Ovde ima u stvari jako neobičnih materijala. Ima jako puno, ima svile, ima kože, ima šljokica, ima perlica. Mislim, sve ono što ovako u privatnom životu ne koristimo. Jer scenska garderoba i garderoba koja se koristi ovako na ulici nije isto. Kostim se proba više puta. Kostim ima mnogo detalja. Ne kao ova, da kažem, casual odeća, tako da i zahteva vreme. Ja mislim da otprilike mesec dana nam treba, ako ne, nekad i više, da napravimo jednu predstavu. Uvijek posle, ja nema ništa. Pa zašto sam izabrala ovaj posao? Zato što je jako kreativan, zato što je uvek nešto novo, zato što je zanimljivo. Radim u pozorištu kao šminker, frizer i glasuljar i tu sam za predstave neophodna. Pa glumac pre svake predstave dolazi ovde na pripreme, znači pripreme šminke, frizure, glasuljarstva, tako da neophodno je da odavde izađe na scenu. Znači, šminkanje, u zavisnosti od predstave, kako se predstava odvija, da li je to drama, kakva frizura treba da bude, da li je, treba da bude pod šminkom ili ne, tako da šminkamo za predstavu onako kako kostimograf to zahteva od nas, da li je epoha ili savremeno. Pa, evo, pokazala sam vam kako izgleda pripremu za vlasuljarstvo konkretno. Znači, radim krep trenutno. Od tog krepa se prave brci, brade, umeci. Tako da za svaku predstavu je neophodno da ima vlasulju možda, ako je to neka epoha. Na drugi način se pravi... Na drugi način se prave tresovi i umeci, a svaka predstava mora da ima šminku, otprilike vlasuljarstvo isto dosta neophodno. Kosu nabavljamo iz frizerskih salona, preko Kriolana, to je poznata marka. Zatim pravimo određen model brka, brada to što treba.